hoćemo da krenemo od ovog pitanja koje smo i postavili u najavi, pa ćemo onda da govorimo nešto više o čoveku koji je ubijen i koji se povezuje sa Škaljarskim klanom. Zbog čega? Upravo kriminalci, a tome svedoče nekoliko tih, nažalost, ubistava koje su se dogodile u poslednje vreme i za koje su upravo angažovani mladi ljudi od 20-ak i nešto godina. Pa sve, pre svega, tu su finansijski motivi, znači koristoljublje, klasična jedna potreba za onim što je lukrativno. Ljudi koji su mladi i željni života shvataju da bez para jednostavno je jako teško biti u gradu viđen, uspešan, cenjen i, nažalost, postoje ljudi koji su jednostavno spremni za neke mizerne pare da praktično svoj život unište u potpunosti ovakvim jednim činom. Naravno, najopasnije je u cijeloj ovoj priči je činjenica da mnogi od tih ubica zapravo nikada nisu uhvaćeni. Ovi ljudi koji su zapravo poslednjih nekoliko godina radili krivična dela kako ubistva, tako teških kriminalnih prestupa. Sada je poslednjih 2-3 godine to je drastično promenjeno. Mnogo ljudi je zapravo uhapšeno. I to je ono što ih motiviše da će se zapravo izvući iz te cijele priče, da će se to za nekoliko godina zaboraviti. Nažalost, nije mali broj slučajeva da su se kriminalci izvukli bez bilo kakve kazne i to je zapravo ono što ih motiviše da uđu u ovakvu jednu priču. Naravno, čim potignu oružje, računaju da će im to doneti jedan respekt u podzemlju, da će se o njima pričati, da će dobiti neki autoritet i to je zapravo te dve stavke, ta dva faktora su zapravo ono što ih privlači. Policija ovakvim brzim akcijama jednostavno seče taj regrutni potencijal zapravo na ovome crnom tržištu ubica i to je zapravo ono što je kobno za sve koji planiraju da uđu u taj posao. Čim kažeš policija brzo reže, možemo da kažemo i da je ovaj put tako bilo i da su osumnjičeni brzo i uhapšeni, to pretpostavljamo onda govori da nije reč o profesionalcima i po godinama vidimo da su u pitanju mladi ljudi. Kako bi opisao uopšte njih? Ko je to profil lično? Ne može da se kaže da su oni naivni tipovi, to su vidimo momci koji su proveli godine u teretani, sigurno su bili, već imaju neki krivični dosije u tom momentu, već su se upleli u neki kriminal, međutim ovako jedno najteže krivično delo je podležno munjevitoj policijskoj istrazi. To je prilike taj profil ličnosti. Međutim, videlo se, jako su, da kažemo, ljudi spremni da bi bili da urade tako nešto, znači već su bili upleteni u kriminal debelo, verovatno debelo, da li su imali dosije ili nisu, to je sad druga stvar, ali je činjenica da ubistvo nije izvršeno profesionalno, to se vidi na ovom snimku, da on jednostavno brzo sve to rade, znači hladnokrvni ubica će vam prići će ranjenom čoveku hladnokrvno ga overiti bez treptaje oka i praktično se mirno udaljiti sa lica mesta. Vidjeli su to odmah da oni ga overavaju sa dva, tri, mislim da bi možda sa metar, metar dva. Brzo sve to deluje. Očigledno su oni bili u velikom strahu u tom momentu. I naravno, kobna greška da je ovome atentatoru ispala zaštitna maska. Vratno je u tom šoku nije ni bio svestan toga. I zbog nekih drugih razloga sigurno nisu hteli da nose fantomke, da ne bi bili primećeni kad prilaze zapravo meti. I čim je on identifikovan, vrlo brzo se pristupilo samoj akciji hapšenja. Ovo smo upravo gledali sada. Jeste. Policija ih je locirala na Novom Beogradu. Naravno, danas je teško izvršiti bilo kakav kriminalni akt da to prođe neopaženo. Sve je pod kamerama, svaki centimetar grada je pokriven. Snima se. Tako da brzo se pristupilo znači operativnoj analizi i vidimo za samo dva dana ova akcija znači završena, uhapšeni su osumnjičeni. Naravno, još nešto što je bilo kobno za njih je zapravo činjenica da je praktično ministar Gašić tek mjesec dana na dužnosti rešen da se uhvati u koštac sa kriminalom. Nije dobra ideja u ovom momentu činiti bilo kakva krivična dela teškog tipa. Nije nikada, a kamoli kad je ministar rešen da se obračuna sa kriminalom i to je također ih je debelo koštalo. Možda bi im neko gledao kroz prste u nekom ranijem periodu. Sada je sve to plus i ubrzano. Istraga, znači vidim, policija nije kalkulisala kao nekada što se dešavalo da kalkuliše sa istragama. Sada je to veoma brzo učinjeno. Čim je se došlo do podataka, do lokacije na kojoj se kriju sumnjičeni, oni su munjevito uhapšeni.
teško je sad reći, njihova sudbina je sad praktično uništena, teško da oni mogu da dobiju manje od 15 godina za ovo delo. I o tome ćemo u nastavku svakako, o tome kako maloletna lica ulaze. Ono, da, mislim, to je kobno, upravo ta činjenica da nisu profesionalci, zapravo je ono što ih je odalo u celoj ovoj priči. Danas je veoma kompleksno napraviti, znači, ubistvo da prođe neopaženo. Vi morate praktično da dođete ne smete da dođete uopšte iz grada, morate da dođete, uđete u grad nekim drugim putevima, naravno da se krećete ukradenim vozilom. I tu postoji mogućnost i nada da će da vas niko neće provaliti. Jer se negde mladeni zbog toga angažuju, upravo mladići, o tome možemo da čitamo iz unutrašnjosti, iz nekih drugih gradova. Pominju se i Kraljevo i Kragujevac, naravno tu i Beograd. I to mlađe ljudi koji očigledno nisu svesni u šta se upuštaju, u šta ulaze i šta ih čeka. A čini se da nisu baš profesionalni. Očigledno da nisu, pa imamo slučaj ovog Lazara Ilića kome se sudi za ubistvo Aleksandra Šarca i isto osumnjičenog za ubistvo kod Delta City u Belvilu, za ubistvo Bojana Mirkovića, koji je čovjek, tako je mladečko, 22 godine, kad je uhapšen, on je plakao jednostavno, kao kiše plakao u zatvoru, shvatio je tada šta se dogodilo, u šta se upleo. Naravno, tada je to sve prekasno i opet ova brza hapšenja su naravno nauk za sve koji planiraju da se uvuku u kriminal, tako mladi, šta može da im se dogodi. Opet sa neke druge strane, nažalost, će i ove akcije policije jednostavno podići cenu za zapravo plaćenih ubica. Sve će manje biti ljudi koji su spremni da rizikuju takvu jednu robiju zbog ovakve operacije i teškog krivičnog, najtežeg krivičnog dela. Tako da, to će sad pretpostavljam da će se tokom poslednjih nekoliko hapšenja jednostavno podići cena ubica, pojaviće deficit na tržištu i sve će biti teže zapravo izvršiti ovakve likvidacije. Osim u slučajevima kada jednostavno su ljudi članovi kriminalnog ganga, kad jednostavno, ono što je najopasnije, kada izvršavaju ubistva praktično bez ikakve koristi, jednostavno zbog motiva koje može da bude osveta, zapravo pripadnost klanu. Ili prevlast možda. Da, znači poredak u hijerarhiji, to su oni, da kažemo, oni motivi i činjenice koje dovode do toga da se ubice najteže. Ali kada nisu tako jaki motivi, već neki kao najčešće novčani, kao što je u slučaju ova dva momka koji, koliko smo čitali, poznati su po krađama, tučama, ali nisu imali neki jači kriminalni dosije, nisu bili ni s jednim klanom u regionu uvezani, to znači da onda klanovi regrutuju upravo takve neke momke koji su možda naivni, koji žele upravo tu te brze pare i možda misle da će lako da prođe ono što učine i da će eventualno da se izvuku. Ko su sve to momci, mladi momci koji upravo posluže klanovima za ovakve nedjela? To su, kažemo, jednostavno mladići koji kao veoma mladi prekorače tu liniju zakona koji se počnu se baviti sitnim kriminalom, pljačkama, sitnim pljačkama, tučama koji su jednostavno ovako malo žešći tipovi, često malo luđi u glavi, to jednostavno koriste ovi moćni mafijaši, znači ozbiljne glave, ozbiljni igrači koji jednostavno imaju sem moći koje posjeduju, znači velika broja vojnika, postoji novac i oni jednostavno relativno lako ih vrbuju, znači nekim parama, poklanjanjem automobila, nekim putovanjima i to je ono što je zapravo tragično u ovoj situaciji. Ako pomenemo Kraljevo, znači Kraljevo je siromašna sredina, tamo se teško živi i jednostavno je lakše iz te takve sredine regrutovati. I to je treći momak iz Kraljeva u protekle dve godine uhapšen zbog likvidacije. Jeste. Postoji, znači znamo da je za ubistvo u Novom Beogradu Luke Žižića, optužen je Stefan Milošinović koji ima samo 23 godine, koji je jedva izvukao živu glavu posle tog ubistva, su ga odmah uhvatili na licu mesta, teško je pretučen, njemu se sudi za ubistvo Žižića. Takođe imamo osumnjičenog Lazara Ilića kojim se sudi za ubistvo Aleksandra Šarca u tržnom centru Ušće pre, mislim, 3 godine. I sad imamo eto ovog momka i takođe imamo i ovog što je ubio na Pagu ovog Gorana Vlaovića, Škaljarca, taj dečko iz Kragovica, tako opet je to neki, kažemo, sličan kraj, ali jednostavno moguće da tu
postoji neki regrutni centar, po znacima navode da postoje grupe koje jednostavno vrbuju, gledaju ko bi mogo recimo da učestvuju u takvoj jednoj operaciji i onda oni ih upoznaju sa tim moćnim gazdama i nažalost vidimo šta se ovde događa. A kako mladen oni dolaze uopšte, kriminalni klanovi, ti ozbiljni veliki kriminalci, upravo do tih ljudi koji su spremni da izvrše ovakva krivična dela? Pa evo, često se pominju maloletnici, u ovom konkretnom slučaju jedna maloletna devojka, je li imaš više informacija o njoj, njenoj ulozi u ovom ubistvu? Pa ono je sumnječno da to bi bila njihova, kažemo, drugarica, oni su se družili, mislim, njihova razlika godinama je veoma tu mala, iako ona ima 17 godina, oni imaju, mislim, 26 i 8, znači praktično mala razlika, jednostavno... Ali velika u tim godinama i to je maloletna devojka koja je zvučila u takve poslove. Pa u tim godinama, da, sad pitanje je da vratno oni nju znaju, da kažemo, iz kraja, jednostavno se s njima družila, oni su vratno neke pare već dobili unapred, znači kao avans za ovo delo. Prijelo je njeno, njihovo društvo i jednostavno ona je pristala, nažalost, da učestvuje s njima. Na koji način je učestvovala? Pa ona je zapravo bila tu praktično neka logistika jer je mogla da osmotri zapravo sa njima zajedno da se kreće i da osmotri žrtve, da same navike žrtve. Jednostavno bila bi neprimetna zapravo kad bi se pojavila bilo gde na kafi, znači na nekom da kažemo, bilo kom mestu, da li bio to kafić, bilo to neko mesto u kraju i na taj način im je olakšala im je izvršenje. Plus, vidimo sad ovde da je ona bila tu sa njima zajedno u društvu dok je bio atentat. Ona je sedela u kolima. Verovatno, pitanje da li je sad držala automobil sa uključenim motorom ili je možda čisto sad sedela da mi se možda ne bi desilo da im neko krade auto tokom izvršenja ovog zločina. I jednostavno, neverovatno da ona pristala da učestvuje u takvom teškom krivičnom delu jer znamo da bilo ko koji učestvuje u ovakvom izvanrednom izvršenju je saučesnik i to najbliži saučesnik i ona će za nju je srećna okolnost jer je maloletna i vjerojatno će se izvući sa mnogo blažom kaznom, ali jedna opomena svim mladićima i devojkama koje mogu da suprotstave takvu jednu priču da je to krajnje ozbiljno, da su kazne rigorozne, iako neki možda ne osjećaju strah, kažemo, nemaju nikakvu bojazan i ne shvataju šta može da im se dogodi. Jednostavno, čim se nađu iza rešetaka između četiri zida, tada, nažalost, prekasno postaje mnogima jasno. Naravno, neki su spremni zapravo i da sednu u zatvor i robiju za određena krivična dela, ali mnogo manje je tih pravih kriminalaca i mnogo su to blaža dela, a siguran sam da ovi momci nisu bili svesni bilo kakve opasnosti koje im preti. Mislili su da će se izvući, da će sa nekim desetinama hiljada evra brzo napustiti državu, da će se bar odmoriti na nekoliko meseci pre nego što vide da li je situacija bezbedna. A zapravo su obeležili sebi život. Pa uništili su sebi život. I uništili, da. Kad govorimo o mladim ubicama, Nedeljnik Vreme je pre nekoliko meseci pisao upravo o njima i nazvao ih kamikazama. Upravo je reč o mladim momcima koje kriminalni klanovi angažuju za zločine. I kako bi ti još opisao taj termin? Zašto? Pa termin je veoma precizan, teško ga je kako da razvodniti. Nema potrebe, jel? Nema potrebe, jednostavno to su kamikaze koje praktično idu glavom u vatru i praktično vrše samoubistvo. Dakle, ti klanovi zapravo prepoznaju taj tip ličnosti koji to može da izvrši po njihovim. Tako je, mislim, jednostavno čovjek koji može da pristane na ovako nešto je svestan za opasnosti. Naravno, sem te u koristoljubima moramo da pomenemo jedan motiv koji je veoma čest u regrutovanju takvih ubica. To su pre svega ljudi koji su ucenjeni najčešće tim zelenaškim kamatama, ljudi koji se zaduže velike pare na kabotu, najčešće zbog kocke, neki ovi stariji se zadužuju zbog luksuznog života i kad to poraste kamata na kamatu, jednostavno, kako bi vratili dugo, oni pristaju na takvo jedno delo u tom očajanju, u bezizlazu. A onda kad presude drugom, presude i sebi. Tako, presude sebi, da, ali jednostavno, tu postoje ta olakšavajuća okolnost jer su bar skinuli sa sebe tu globu, to dužničko ropstvo, jako će dobijeti neko vreme, naravno na sudu njima je lakše da o tome ne pričaju i ta dobiju
te kazne od minimum 12 do 15 godina, često i više, i na taj način, da kažemo, spašavaju glavu, uslovno rečeno, ali naravno taj dug je put u propasti i tu su takođe ti neraščeni računi. Postoje ljudi koji, kažemo, prevare, znači, kriminalci, mafijaši, oni u tom momentu opet postaju im dužnici i da bi se izvukli svega toga, pristaju na ovako nešto, na taj jedan kamikaze potez da jednostavno uništavaju svoj život praktično, po znacima navoda, ginu, a često su spremni da poginu da bi se, da bi taj dug vratili. Jasno. Da se vratimo na lik i delo Ranka Radoševića, Eskobara, kako kažu, i pominje se da je on bio visoko pozicionirani pripadnik Nikšićke kriminalne grupe i blizak Škaljarskom klanu, a on je juče sahranjen i da prokomentarišemo i samu sahranu, ali i njega. Koliko je bilo neobično ono što smo mogli juče da vidimo, a evo i Kurir piše danas o tome, sahrana, kažu, filmska scena zapravo na sahrani Ranka Eskobara, misterioznih 20-ak ljudi sa maskama i pancirnim kišobranima koji su stali u formaciju obliku špica. Šta to znači, Mladene? Jel se i time neka poruka šalje? Ko su ti ljudi koji su takvi došli na sahranu? Pa, kažu da nekoliko stotina ljudi je došli isprati Ranka Radoševića i naši novinari su vidjeli, jednostavno vidjeli su ljude koje su, mogli su, znači, došli pre svega kao prijatelji da bi se prostili od Radoševića. Međutim, vidjeli su nekoliko ljudi koji su bili praktično zaštićeni tim pancirnim kišobranima, praktično onim kojima se obezbeđuju, znači visoki državnici. Naši ljudi nisu uspeli da saznaju ko je to zapravo, ali činjenica je, ukoliko se ovo povezuje sa ratom Škaljaraca i Kavčana, da jednostavno takvo jedno okupljanje, mesto gde suprotna strana zna da će se pojaviti, je krajnje ozbiljno i krajnje rizično po njihov život, i zato je u jednom momentu su napravili taj štit u obliku špica, gde su, kada je jedan čovjek se tu pojavio, praktično nisu mogli da ga vide, on je bio zaštićen kišobranima, pojavio se iza tog štita. Je li to znači, Mladene, da je na tom mestu, odnosno da je taj čovjek neki koji je takođe visoko pozicioniran u tom kriminalnom miljeu? Vrlo verovatno, čovjek koji je praktično svestan da je na meti i koji zna da mu na ovakvom jednom događaju preti opasnosti, jednostavno su se zaštitili na takav način. S druge strane, dobili smo informaciju da je policija dobro odradila, znači, tu bezbednostni moment, zato što su jednostavno dosta policajaca u civilu, zapravo je bilo na groblju u tom momentu, upravo da bi sprečili da ovako jedno pojavi, da se pojavi neko sa snajperom, sa bombom, na bilo koji način da spreči, predupredi ugrožavanje života ljudi na tom događaju. Opet, ovi ljudi nisu, znači, naravno, verovali, mislim, nisu znali da će biti policije, pa su rešili da se sami da se obezbede, i to su te scene koje su se praktično ne vidjeli. Filmske, ali verovatno čekivane. Bukvalno, praktično ni političara nismo vidjeli, znači, baš na takvim, da se štite u tolikoj meri, ali su ovi bili, očigledno, su u strahu za život i rešili su da se pojave sa takvim jednim obezbeđenjem.